pas de moi. Sinoćni san došao jedan jako, jako čudan čika. Ovo su njegove oči. I da bi mogao da nas vidi i potakne su šta? Dve točke. U narodu poznatije kao zemic. Gledajte ovo. On ima prelepi baburas nos. I ima ogromna usta. Može dve pesme da peva u isto vreme. I naravno, pošto ima veliki nos, mora da ima šta veliku? Tako je, evo mu je lepa mašna. I prelepa frizura koja se zove Ne budi me rano da. Vidite, vrlo visoko čelo ima, kosa mu rasti iz obrva. To je on. E sad, meni je jako žao što vi nemojte vidjeti kako on gleda. Šta mi? Kao što rekao, meni je jako žao što vi nemojte vidjeti. Ko je kada još? Slika pomera oči. Može slika da pomera oči, ali se ne može da slika pomera oči. Ništa ne vidi. Nije važno. Pa ja stvarno gleda oči na šta je ovo? Ti živ, kaži mi. Jesi li živ? A da, hoće da kaže da ne može da me čuje, pa šta, nema? Uši mu nisam nasrto jedno uho, drugo, da probamo sad. Da li si živ? Evo, ne može slika da govori. Evo da se uverite, vi ga glasno vidite da leži. Ajde. Ko je to rekao? Ja. Luka govori. A još i to, kako da ne. To si ti, čak, ne čujem, to si ti kao rekao. Pa nego šta? Pa šta se dešava, moj stan je upravo i živeo. To si ti? Griša. Ti si Griša? Ajmo aplauz za Glišu, molim vas. Krasno, dobro. Glišo, odakle si? Iz Niša. Pa da, Glišo iz Niša, odakle bi bilo. Šta radiš ovde? Vali, ne čujem Glišu, ne čujem, ne čujem Glišu. Glišo, šta radiš ovde? Ovo se Nika. A na rođen? Ča, Nika. Nika, maši Gliši. Ča.